Pa jebi ga, jednom u životu se pobrinem za nešto. Umesto me podržiš, ti me sad ovdje peglaš, zašto? Zaleteo si se. Dragi gledalci, nalazimo se na promociji prvog albuma Peđe Kovača pod nazivom Pokidan, ja sam ti ko dugme pokidan. Nemoj da me pitaš zašto lutam, što se pijano pija. Kako je raditi i gledat film o sebi? Pa ja nisam malo pre smo rekli tu da to sam objasnio, sad ne ponavljam, to će se pustiti da nije to o meni, to je po motivima moje knjige i naravno da, ali kad me pitate kako je raditi film u sebi, pa ja ga nisam ni radio, a i malo pre sam vam rekao da se nisam ni mešao, niti sam dolazio na snimanje, baš iz razloga da bi dao ljudima koji to rade neku umetničku slobodu da mogu da rade to kako oni hoće i kako najbolje znaju. Osjećaj je lep da nabijaš film o sebi, naravno, ali ja sam to i malo pre naglasio da to nije nikakav neki istorijski neka zaostavština koju ja želim da ostavim, nego jednostavno to je show biznis i da radimo nešto što mislimo da je dobro, da je interesantno i da možda moj život zaslužuje da pomoću njega napravimo tako nešto, ali ne nikako da bi se zacrtavao neke istorijske ličnosti, pošto to niti jesam, niti za razliku od mnogih iz moje branše mislim da bi trebao da budem. Mi smo samo umetnici koji se bave jednim tim poslom, gde ljudi to vole da slušaju i tako da nije to. Nismo mi Nikola Tesla. A što vam znači kad vidite publiku da ono baš osjeća vaše pesme? Pa to je vrhunac onoga čime se baviš. Meni kažu kao ti smeta, sad onako da baci na banalni deo, kao ti smeta kad dolazi stalo traže da se slikaju i kada staje kaj, pa naravno mi smeta, s jedne strane smeta, fizički mi smeta, ali zamisli da neće niko se slika sa mnom, ja se bavim ovim poslom, znači nešto nije u redu. Tako. I 23. ćemo prvo vidjeti filme, onda ćete vi stupiti na binu, imat će neke nove numere. Da, imamo novo, pa ja malo pre su pričali kao da li sad kako se zove to album, ili CD, ne znam, nija više, ali ja sam rešio da sad snimim 9 pesama novih, kako ćemo sad, da šta ćemo da stavimo, ne znam, na neki USB ili nešto, pošto više nema više ono kao kupi CD, kupi kasetu ili ploču. Radimo i materijal, projekat. Ne znam kako da nazovem, kako god kaže smešno mi je. Ali voli da se, naša estrada voli da se baca s tih stvari projekat. Materijali, pa ulazim u studiju, ali imaš ključ kako dođeš u studiju. Bit će lepih pesama i svirat ćemo ih u Stožicama, da. Svirat ćemo nešto što nismo nikada svirali, a svirat ćemo i ovo što smo svirali sa nekim novim aranžmanima, biće gudača na bini, gudač kvart, sa koliko to će biti 8 ili 12 muzičara, violina i viola, ne znam. Biće u svak slučaju i malo saksofona, malo truba, biće udaraljki, biće 20 ljudi na bini svakako, uz moj bend. I malo više smo se bazirali da napravimo neku muziku, nove aranžmane sam napravio za mnoge moje stare pesme, bit će to interesantno.